Pa Radmilo je čitao stihove u 6. poglavlju od 2. do 11. stiha i lepo objasnio značenje svega toga. Ja bih želela da idemo jedan stih dalje, znači da pročitamo 12. stih Rimljanima 6. poglavlja, gde kaže da ne caruje dakle greh u vašemu smrtnom telu, da ga slušate u slastima njegovim. Znači, Karadžić je ovde upotrebio reč carovati, a grčka reč je prevedena kao vladati, što znači biti car ili zauzeti carski položaj. Mi znamo kakva je uloga cara u jednom društvu, da je on vlada nad svojim podanicima. I greh je isuviše spreman da zauzme taj carski položaj u našem smrtnom, slabom ljudskom telu. I šta nam Pavle ovde poručuje? Znači, Pavle kaže da ne caruje, dakle, greh u vašem smrtnom telu. Šta on misli time? Kako mi možemo, znači, da sprečimo greh da ne caruje u nama? Ovde se, znači, misli da opravdana osoba može da odluči, da napravi izbor. Mi smo, znači, bića koje imamo slobodnu volju. Bog nam je dao slobodnu volju koju trebamo da upotrebimo i da se odlučimo da li ćemo dozvoliti da greh vlada ili caruje u našem životu, da nam bude gospodar, ili ćemo se pokoriti Bogu i razumeti njegovu ljubav i dozvoliti da nas ta ljubav prožme i da živimo po njoj. Znači, ovdje se pominje upotreba snage volje. Šta sad to znači, upotreba snage volje? Da li to znači da mi možemo sami da odlučimo i da sami pobedimo greh u našem životu? Definitivno nam je potrebna pomoć Svetog Duha. I Duh je taj koji učini nama da možemo činiti Božju volju. I Ellen White u knjizi Put Hristu na 47. strani to ovako objašnjava. Ono što treba da shvatite jeste prava snaga volje. To je vladajuća sila u prirodi čoveka, snaga odluke ili izbora. Sve zavisi od prave delatnosti volje. Bog je čoveku dao pravo i moć da odlučuje. Na čoveku je da se njome posluži. Vi ne možete da promenite svoje srce. Vi sami od sebe ne možete pokloniti Bogu svoje osjećanja, ali možete odlučiti da mu služite. Vi mu možete predati svoju volju, a on će tada delovati u vama da želite i da učinite ono što je njemu ugodno. Tako će vaša cela priroda biti stavljena pod vlast Duha Hristovog. Vaša osjećanja će biti usredsređena na njega, vaše misli će biti u skladu sa njim. Odlično, izuzetno, izuzetno. Mislim da je ovo izuzetno važno da razumijemo. I mislim da mnogi to ne razumiju. Koja je naša uloga u našem odnosu prema Bogu, a koja je Božja uloga prema nama? Naša je uloga da mi odlučimo da stanemo na Božju stranu, da se tako izrazimo, otvorimo da Bog djeluje u našem životu, a njegova je da on nas mijenja, da djeluje, da menja naše pobude, želje, osjećanja i sve drugo. Mi ne možemo da mijenjamo naše srce, ali možemo da odlučimo da stanemo na njegovu stranu i da vjerujemo da će on da uradi sve ostalo. Dešava se često da ljudi na neki način okrenu te dve stvari. Čekaju da Bog u njima izazove nešto i da se neko čudo desi, da jedanput prestane da se javlja ta želja za grehom, a s druge strane se oni trude da pobede neke svoje karakterne osobine. Dakle, ne smemo da obrnemo to, inače nećemo uspjeti da savladamo i pobedimo greh. Da. Vrlo bitno je da zapazimo da snagom volje ne možemo da pobedimo greh. Apsolutno. Ali snagom volje možemo da odlučimo kome ćemo da se priklonimo. Da li ćemo da se priklonimo caru greha, da kažemo, ili ocu greha, ili ćemo da se priklonimo onome koji je pobedio greh. Ovo je jako važno što si rekao, da snagom, voljom volje ne možemo da pogriješimo greh. Postoje religije istočnjačke i mnoge druge koje baš stavljaju naglasak na tu volju, da mi možemo našom voljom da postanemo neka veća bića ili ne znam šta. U stvari ovde je rečeno da uloga volje jeste da mi odlučimo da stanemo na Božju stranu. Mi možemo kao ljudi donekle nešto da uradimo, ali to nije ono na što nas Biblija poziva i to nije cilj koji Biblija ima pred nama.